Želim da pozdravim još jednom sve predstavnike organizacija civilnog društva koje su sa nama danas, predstavnike iz državnih institucija, predstavnike iz škola koje sa posebnim zadovoljstvom pozdravljam jer ih ima dosta i zbog toga mi je veoma drago. Takođe pozdravljam naše gošće iz Makedonije koje su danas sa nama, iz organizacije Otvorite prozore koje imaju dugogodišnju praksu u primjeni ovih tehnologija i nadamo se da ćemo mnogo toga korisnog i zanimljivog videti i naučiti od njih. Pozdravljam i predstavnike kompanija koje su do duše u manjini. Ova neravnoteža je nešto što nastojimo da ispravimo u toku ovog projekta i nadam se da će nam to sve više polaziti za rukom. Danas čini mi se imamo samo dve kompanije ovde. Jedna je naš dugogodišnji partner, kompanija Microsoft, koja svesrdno podržava zaista digitalno opismenjavanje ugroženih grupa unazad više godina i sa nama je predstavnik kompanije Insert koji nam je danas omogućila i ovaj audio streaming o kom sam vas obavestila da će biti moguć. Ja vam se zahvaljujem.